Всем привет, любителям активного образа жизни по субботам. И не только, сегодня у нас понедельник. Я постарался гладко выбриться. Иду в нашем прекрасном старом городе. Вот, раз, куда? Правильно. Я иду на ТВ-студию. Сейчас в прямом эфире буду рассказывать о том, как мы тут бегаем. Вот, позвал меня один из организаторов наших забегов. Вчера случился у нас очередной забег. Лига, мини-лига, Trail Running Лига, которая проходит каждый год. Вот, мы там поучаствовали и после этого решили сходить на телевидение для того, чтобы рассказать про это, чтобы привлечь больше желающих с нами побегать. Что из этого получится, не знаю, конечно же. Надо сказать, что это дело такое непривычное в телевидении участвовать. Но ничего, попробуем, посмотрим. Всем бег. Понятное дело, что волнуюсь, особенно потому, что это все-таки прямой эфир. Сейчас горожане просыпаются, включают телевизоры, завтракают, а я там буду рассказывать. Ну, я надеюсь, что все-таки не я буду главным героем этого выпуска, просто меня как приглашенного гостя русского о том, что типа, ну, это же туристический город, все дела. В общем, будем развивать спортивный туризм в Херцкнове. И, конечно же, со своей стороны приложу все усилия, потому что я тоже заинтересован в том, чтобы здесь был спортивный туризм в прекрасном нашем городе. Всем бег. Волнение, как вы понимаете, не в большей степени не от самого эфира как такового, а от того, что мне надо будет там разговаривать на сербском языке, извините, на черногорском. Вот. Все-таки язык – это не самая сильная сторона моей личности, я имею в виду иностранные языки. Ну ладно, попробуем. В конце концов, полчасика посижу. Я подумал, знаете как, буду максимально короткими фразами, такими простыми, отделываться, чтобы не нагородить в сложно сочиненных предложениях кучу ошибок. Ну, помимо того, что акцент, ладно, бог с ним акцент, это, кстати, не так страшно, это, возможно, даже будет хорошо. Вот. А вот с точки зрения склонений и спряжений, вот это, конечно, там будет и окончание, там, блин, какие везде вставлять, поэтому попробую сделать максимально лаконично, коротко, а как это получится, не знаю. Если потом получится этот эфир записать и где-то там сохранить его, скопировать, то вставлю в этот ролик, посмотрим, как это будет выглядеть, но бог с ним. Вообще опыт работы с этой студией у меня уже есть, я ходил туда, но в прямом эфире первый раз. Фух, все, волнуюсь, пока. Добро. Evo nas, ponovo smo nakon ove kratke muzičke pauze, ponovo smo u studiju, nastavljamo Novsko jutro, u ovom delu emisije uvijek imamo goste. A pričamo o nekim zanimljivim temama tokom vikenda, se svašta dešavalo, nešto lijepo u našem zalivu, prije svega u zaleđu. Sve u svemu, o tome ćemo pričati sa našim jutrošnjim gostima. Dakle, Novska Sky Mini Trail Liga održana je juče i o tome će nam pričati Saša Kulinović i Evgen Popov, ultramaratonci. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo Saša, prije svega kao organizator od vas da čujemo, dakle, šta se to tačno dešavalo, gdje dvije godine je pauza bila zbog koronavirusa, ali sad više nemamo izgovora, možemo da kažemo, sad se već malo lakše diše i može da se nastavi i sa ovakvim aktivnostima. Dakle, gdje je bila trka? Pa evo, nakon dvije godine, odnosno
bio je jedan pokušaj u međuvremenu kada smo pokušali opet uvodimo neke nove stvari u naš grad, da pokazujemo nešto kako se radi u svijetu. Pokušali smo da napravimo virtuelnu mini ligu prošle godine, međutim, pošto ovu ligu radimo upravo u onom periodu kada se trkači pripremaju za one prave trke i za pravu sezonu, radimo je u zimskom periodu kada je koronavirus bio i u najvećem naletu. I bila ideja da se radi virtualno, da se zada staza pa trkači da istrče, izmjere na sat ili na telefon i šalju svoje rezultate i da pravimo listu onako da svak to radi individualno. Međutim, uslijedila je nova mjera bila od službe koja je zadužena za to da se uopšte ne smije održavati nikakvi skupovi, nikakvi sportski događaji, nikakva održavanja. Čak ni virtuelni. na otvorenome, tako da smo odustali od toga tada bili. Evo, ove godine na molbu nekoliko ljudi daj da nešto da se ponovo družimo, pa i tu se pojavio i Goran Stanovčić ispred mjesne zajednice Kameno, gdje će ove godine biti svih 5 kola. Pozvali su da se ponovo nešto organizuje i evo nas, jučer smo bili na Kamenom poslije 2 godine. Odradili smo tu jednu trku što smo već ranije radili od Kamenoga do Borića. Onda se spuštali opet novom biciklističkom stazom koju su naši biciklisti prokosili. Eto, i to malo ljudi zna da gore imamo stazu za downhill. Gore bude svakog vikenda po 10 biciklista koji ne voze biciklo, ko što se vozi on, nego ono što gledamo na YouTube sa kacigama, sa štitnicima, sa jumpovima, skokovima. Znači, imamo gore pravo jedno downhill poligon za downhill bicikliste. Tako da jednostavno pozivam sve ljude da dođu da vide to što imamo u tom, na tome Kamenome, kakav imamo mali poligon i za trčanje i za šetnju i za downhill bicikliste, tako da. A koliko je juče bilo, dakle, učesnika? Bilo je juče 13 učesnika. To je neki broj koji se vrti konstantno od, znači, ovo je četvrta sezona lige s te dvije godine pauze, ali nekako se tu uvijek vrti između 15 i 20 trkača i htio bih da pomenem i Evgena koji je tu jutro sa nama i ekipu koja trči sa njim, koju on okupio i koja ide bukvalno na sve trke i asfaltne i ove trail trke i čine uvijek sigurne trkače koji će doći i na i u trke u regionu i u Bosni i u Hrvatsku, uvijek ih očekuju, a malo se zna za njih. I baš sam želio jutro se to i pričao sa Evgenom da dođu danas i da predstavi tu svoju ekipu koja je stvarno zagrizla, što se kaže, za to trail trčanje i prepoznatljiva i kod nas u gradu i u cijelom regionu. Evgen, evo sad reći ćemo, gost iz Rusije je u stvari domaći ovdje, je li tako? Evo sad čujemo od 2013. Zajedno sa svojim društvom, je li tako, učestvujete ovdje, istražujete ovo naše zaleđe. Šta možemo da kažemo? Kakva je staza? Evo, Saša kaže da je dobra. Staza je dobra, a u prvoj ja bih htjel samo zahvaljujem na pozivu na vašu misiju, zbog toga što ja preselio u Crnu Goru nekoliko godina i pravim nekih zabava i mi imamo klub za trčanje. Napravio neki oglas na Fejsu i došli drugi Rusi koji žive ovdje i mi zajedno trčimo svaku sedmicu zbog grupnih vježbe. I na svaki događaj koji pravi Saša, koji pravi triatlon klub Herceg Novi i u regionu u Crnoj Gori, isto idemo ekipom, trčimo i zbog toga što volim planinsko trčanje, volim sportske aktivnosti. I
да кажем, нажалост, мало люди знают за то, за ову активность. И ваша миссия, активность от Саши и на фейсу информация, мы бы хотели да помогнем. Да, что и, выше да, люди. Да, да, выше люди и более результат. А за стазу, на ваше питание, стаза прилепа, организация супер, зато и дожимо сваки путь, сбок того, что когда идешь в дружество, где таква добрая атмосфера, со прилепа природа и доброе время, это наиболее вариант за уикенд, за отмор. Сколько у вас има, что так? У нас, у Херцег Новом, у нашем клубу от 10 до 12 людей, але не все могут стально да присутствуют на сваком такмичанию, сбок того, что ко живе овде стално, ко живе поникат, там вам, углавном около 10. И вы сад участвуете на разным тим тркам, рекли сте и овде, и у региону. Шта можемо да кажем, ево, нека ваша оцена, пошто сте били и на другима. Саша је, па речемо, мало је субјективан. Али шта можете да кажете, каква је ова стаза баш овде код нас? Стаза најболе у региону, стаза. Због тога што ми имамо планине и дужина за стазу и Орен, као регион Орен, добро направлен, мы имамо маркацию, имамо чистые, широкие, безбедные стазы. И мало люди, и мало люди. А у региона, может, выше люди, выше активности, але вероятно, я сам субъективен, и на Орену мне было лепше. Ага, добро. Саша, ово, лепо Евген рекао, значи, овде код нас најлепше. Дакле, трудили сте се заиста да се стаза припреми, да све буде изузетно добро. Ево, ту су момци, је ли тако, бициклисти, они су велики дио одрадили. Они су велики дио одрадили, они су ствари припремили тај један сегмент те стазе, и јода сам искористио да тим дјелом тркачи и трче низ брдо. И могу да кажем, да се касније препока сагледао неке, пошто имају сваки тркач, има свој неки профил где се види колико је трчо и како је трчо и колико је трчо по километру, као и су резултати по брзина по километру. И онда се видио да су прва два тркача, Желјко Дабовић и Александар Ивакин, баш на тој стази, на том дијелу стазе, задња два километра, трчали темпо 2.24 по километру. Значи, то је нешто што... Шта то значи да преведемо нама обичним смртницима? Што се не бавимо тиме? Један километар су трчали испод 2.5 минута. Као рекорд Кипчоге, але избор да зато... Као Кипчоге када трчи на маратону, тако су они трчали низбр до ту стазу где бицикла Косеа, пренеразио што су толико брзо, да не бери су то низбрдице, джампови, што су бициклисти постоја, шта су они радили, da li su lećeli, da li su trčali, meni stvarno nije jasno. Uglavnom, najbitnije je da su svi zdravo došli i da su postigli, da ste se sjajno zabavili, ali prije svega. Pokazalo se da su stvari prva dva trkača toliko bili zagrizli jedan za drugoga da nisu. Znači, iako je mini liga, iako je rekreativna, ipak uvijek postoji taj neki takmičarski segment koji... Eto, Nema, to uvijek postoji, je li tako? Adrenalin učini svoje i onda se trči za što bolji rezultat. Tako da su, kažem vam, znači prva dva trkača su bili Željko Dabović iz Herceg Novog, prvak Crne Gore isto u atletskom trčanju na 10 km, drugi je bio Aleksandar Ivakin koji je rezultatski stigao 5 sekundi iza njega, međutim nije to, oni bili sekund zato što je on stao kad je vidio na kraju da ga ne može stići, da neće da pusti, stao je 10 metara prije cilja.
ali disao mu je zavrat cijelo vrijeme. Uh-huh. Treći je došao Bjelorus, koji je član reprezentacije Bjelorusije u orijentiringu. Uh-huh. Čovjek koji živi u Budvi, stvarno juče se pretvorilo to u jedno stvarno kvalitetno takmičenje. Kod žena je prva bila supruga od ovo Aleksandra, koja isto i trči za Salomon Team Rusije, i druga Ekaterina Lapteva, koja tu živi isto u Herceg-Novom, tako da nije bilo treće žene. Pozivamo i dame da nam se pridruže na takmičenju. A ono što kaže, hoću da kažem, znači ovo što ja govorim, ove prve rezultate, nije stavljen akcenat ove lige upravo na te trkače. Znači, ova liga je napravljena za one koji žele po prvi put da se bave i da uđu u ovo takmičenje. I zato se i prave trke najduže do 5 km i u mini formatima. Znači, tu ćemo imati taj Sky Mini Trail koji juče bio, koji se pravi najkraće na većim trkama 20 km, 15-20 km. Imat ćemo za 15 dana snow trail, znači trka koja će obuhvatiti dio staze, će se trčati po snijegu. Mm-hmm. Isto se te trke i postoje ligaška takmičenja po snijegu. Imat ćemo mini vertikal, znači imat ćemo dva, na noćni vertikal i dnevni vertikal na stazu Spile do Žljeba i od Žljepske vode do Radoštačkog sedla. Taj će biti da vide trkači da se rade trke i po noći. I svi su, znači u vertikal se radi u parametrima da se postiže visina od 1000 metara u najduže 5 km. Mi ćemo ovdje to napraviti, znači 300 metara visinski, isto u dva neka kilometra, da bude strma staza, ali da ne bude toliko, jer to stvarno nije za nekoga početnika. Uh-huh. Ali kad 2-3 puta prođe tako nešto, on se može upustiti i u pravo takmičenje. I posljednja trka će biti taj Sky Extreme, koja je meni najdraža na kamenom. U svakoj lizi je ta trka bila, uh-huh, koja se trči baš jednim dijelom na kamenom do ispod vrha Čakotin, gdje se na tom niskom dijelu, znači odmah, znači nekih 10 minuta vožnje od Meljina, staza prolazi kroz tako divlji predio kao da se nalazite u nekoj visokoj planini. Tako da i to će biti zadnja trka, poslije toga ćemo odraditi svečanost dodjele ukupnih pobjednika lige. I eto, znači, puno nekih planova. Za sada stvari dobro se odvijaju, ali Evgen, moram da pitam, koji je dio recimo najizazovniji bio na toj stazi? Veoma teško pitanje, zbog toga što ja ne mogu da kažem nešto, jedno djelo. Zbog toga što svi trke svi različne. Za svaki reljef, za svaku tehničku stazu. I ko, na primjer, voli više da tiče uzbrda, za njih ima dovoljno дистанции. Ако, например, я волим до низбердо, некий downhill, тирка, за кое причал сад Саша, snow trail, то бичи моя тирка. Ага. То есть следующий путь, я надамся, могу да покажем доброе время и добрый результат. Dobro, vidjet ćemo. Nema sumnje da će tako biti, ali eto, vidjet ćemo. Čućemo naravno kad se i to desi, čućemo od vas iz prve ruke. Saša, moramo da pitamo, dakle, dvije godine pauze je bilo. I bez obzira na sve što smo bili svi nekako u nekoj hibernaciji, u stanju mirovanja zbog svega što se dešavalo, ipak nekako ste se svi vi trudili da bez obzira na sve i držite formu, je li tako, i da na neki način trenirate. Evo sad da pojasnimo malo ljudima koji ne znaju u stvari čime se to vi bavite, ne mogu da sagledaju u stvari. Da li je to samo trčanje uzbrdo, nizbrdo, šta se sve pod tim podrazumijeva? Evo, ja sam i nešto, ajmo reći, koliko to može biti stručno. Nisam neki stručnjak, ali iz nekoga iskustva napisao sam neki i tekst kratki za neki koji bi mogao čisto za sebe. Šta sam ja zaključio za ovih 12,
godina koji se bavim ovim trčanjem. Znači, to su jednostavno četiri različita treninga. Nije tu neko veliko provođenje vremena, ali uglavnom suština je da se ne radi uvijek isti trening. Nije suština da vi svaki dan trčite 3 sata i ako trčite svaki dan 3 sata da ćete biti dobri. Znači, treba mijenjati. Treba, znači, jednom sedmično trčati ta 3 sata, 4, nebitno. Ali ima i onih treninga koje vi bukvalno odradite za neki 50 minuta, 40 minuta, 50, gdje radite jake intervale po 10, 20, 30 sekundi, ponavljanje do 20, 30 puta, gdje se vi umorite bukvalno kao da ste radili taj neki trening od 3 sata. Obavezno je raditi uvijek i taj neki aerobni trening u zatvorenom prostoru, tako da tu smo i ja i Evgen, ako znači svakoga koga interesuje može da se obrati. Kako vas mogu svakom naći? Pa tu smo na Facebooku, ima više. Tu smo na Facebooku. Na Facebooku smo i ja i oni. I non stop smo, evo, i pričamo o tom trailu, o tom trčanju, i mislim da nas nije teško naći ako ikoga interesuje da bilo šta sazna novo, a stvarno ćemo sa zadovoljstvom. Ja siguran sam iz Evgena svakome ko pita pomoći i uputit ga u te prve korake ili neko ko možda duže se bavi tima, ne napreduje, da mu kažemo što treba da promijeni i da postigne taj neki bolji efekat u tom svom trčanju. Sve u svemu, Čar je upravo u toj nekoj raznovrsnosti. A ovdje, ovaj naš mali zaliv je nekako Bogom dan, je li tako? I izuzetno dobar. I upravo tu raznovrsnost pruža, je li tako? Tako, ja slažem se. I samo da kažem još gdje mogu nas da nađemo. Svaki utorak, mm-hmm. svaki utorak mi imamo vježbu, grupnu vježbu od 12 sati od spomenika Tvrtka. Aha. Na škveru. Eto, znači, može svakog utorka od 12 sati kod kralja Tvrtka na škveru. Svi oni koji su zainteresovani mogu da vas. Pomenuli ste, naravno, imate i sjajnu saradnju i sa ostalim klubovima, evo i sa redovni ste, ja vjerujem, i učesnici ove Novske lige trčanja četvrtkom, što bude, ili tako? Jest. Uglavnom. Jest, da. Za sve aktivnosti koje ima u Herceg Novom i u regionu, mi volimo da predružimo i hoćemo što ovih aktivnosti biće možda i bolje i više. Stiglo nam je proljeće, što znači nema razloga više da se kući sjedi, je li tako? Ne, moramo se aktivirati, moramo procirkulisati i evo, sve smo pripremili i moram da spomenem, zahvaljujući mjesnoj zajednici Kameno i to u tom nekom dijelu podržala ima i opština Herceg Novi, odnosno sekretarijat za sport, jer za te neke stvari koje treba jednostavno da se kupe i te trakice i ta okrepa i, eto, i to gorivo neko koje se ide gore dolje da bi se tako nešto organizovalo. A za nagrade imamo svako kolo ćemo imati nagrade za najbolje. Tu su kao i zadnje 2 godine Podrum Delić koji najbolje takmičare časti sa bocom vina i Suplement Store iz Bara. Pa dobra motivacija. Sadnja Tot koja isto vazda ima neke pripremi, neke lijepe pokolončiće za naše trkače. Sjajno. Eto, bilo je, ja vjerujem, zaista zabavno vama učesnicima. Biće toga još. Samo još evo pitanje za kraj našeg današnjeg druženja. U vaše aktivnosti tenis ne spada svakako. Je li tako? Pa dobro, svaka aktivnost je dobrodošla. Možemo, ja sam jednom krenuo da igram tenis i rekao sam neću više nikad. Bolje za trčanje ja volim, ali tenis, okej,
Tenis je okej. Okay na za... televiziji. Da, na televiziji. E pa sad ćemo malo da gledamo tenis na televiziji. Vi ćete ostati sa mnom ovdje. Dakle, naime, minulog vikenda održan je peti Mimozin turnir. Iako nam je praznik Mimoze završen zvanično, ali neki sportski događaji nisu. Dakle, prošlog vikenda bio je peti Mimozin turnir i to sve dubl partneri su bili. Dakle, i u muškoj i u ženskoj i mješovitoj konkurenciji. Bilo je jako zabavno i lijepo, pa sad da pogledate sa mnom. Все закончилось, я побежал на работу, потому что у меня через 5 минут буквально планерка, мне надо сейчас как раз продемонстрировать все свои навыки не только быстрого говорения на иностранном языке, но и быстрого бега по пересеченной местности через парк Боку. Вот. Не знаю, как это выглядело со стороны, возможно, ну, такое... Волновался, безусловно, но потом чуть-чуть отпустило, как-то стало попроще. Ну, не знаю, ладно, посмотрим, что получится в итоге. Если... В любом случае, это прикольный опыт. Хуже от этого точно не стало. Никому, никакая кошечка не умерла. И никакой ребенок не заплакал. Это самое главное. А если там кто-то придет к нам на тренировку из местных, посмотрев на этот сюжет, я там озвучил, что мы встречаемся еженедельно на совместной тренировке. Вот, если кто-то придет, то окей. Ну, в общем, классный опыт. Спасибо, Саша, что позвал. Спасибо студии Херцкнови о том, что интересуются вообще этими вопросами и пытаются развивать спортивный туризм в том числе. Привлекают как местных, так и не местных. Всем бег. Студия достаточно уютная, коротенькая такая, маленькая. Несколько камер, все остальное. Ну, как это, ну, ведущая этой, там, Ютро Херцкнови. Так, по-моему, называется передача, прямой эфир. Ну, мне кажется, она очень быстро разговаривает. И такая она, ну, не то чтобы, я полностью понимал ее, как бы, речь, все понятно, но мне казалось... Какие-то там подвохи должны быть или что-то еще. Вот. Ну, в общем, смысл в том, что мне подумалось, что все-таки предварительная подготовка с гостем должна была бы пройти. Я не знаю, ей там не стыдно за меня перед аудиторией, перед своей. Я там нагородил кучу ошибок, ну, таких не то чтобы супер критичных. Вот. Старался все-таки просто, но тем не менее. А она просто экспромтом фигачит и все. То есть и даже заготовленных вопросиков не было, ни тему, которая... Просто вот последнее, единственное, что было, это последняя подводка про теннис, который Мимоза Куб будет сейчас в Херцкнове. Вот, а так... Ну все, я уже добегаю до коворкинга. Все, пошел работать, планерку проводить. Фух, всем бег.